Ovaj snimak ću da posvetim plazmi. U toku je nagradna igra. Znači, ovo je plazma od 300 grama i ovo je plazma od 300 grama. Dakle, treba da kupimo 450 grama plazme i onda treba da odemo plazma nagradna igra.rs unos računa, brojač računa. Znači, treba brojač računa da unesemo. Brojač računa. Gde je broj? Evo ga, brojač računa. Ovo ima ćirilična slova, nadam se da će da prihvati latinična. Da li smo uspeli? Izgleda da jesmo, znači svakog dana ima 350, ima koferi, imaju, ne, proverite, slažem se, znači prijavi račun, izgleda da hoće ćirilično, sad ćemo da prebacimo na ćirilično. Uspešna prijava. Sačuvajte prijavljeni fiskalni račun, pravila nagradne igre, povedite plazma nagradna igra. Dobro. Znači, moguće da se osvoji kofer, automobil ili kamper. Znači, Opel i kamper. Opel Crossland, plazma kofer i kamper. Srećno svima koji učestvuju.